Narodna banka Srbije saopštila je da bi vrh ovogodišnje inflacije u Srbiji od oko 14% trebalo očekivati u septembru, te da će se godišnja inflacija kretati između 11 i 11,5%. Direktor Republičkog zavoda za statistiku Srbije Miladin Kovačević kazao je da su najveći doprinos inflaciji u Srbiji i Evropi dali energenti i hrana. Naša bazna inflacija u julu mesecu je negde na oko 7,5%. To je ona inflacija koja se dobije računom, a kad se isključi energija i hrana. Ona je možda čak i nešto niža, recimo, od evropske bazne inflacije. Kovačević je naveo da će Srbija trpiti posledice trenutne ekonomske situacije bolje nego zemlje u okruženju, pre svega zbog ugovora sa Rusijom o isporuci 2,2 miliona kubnih metara gasa po povoljnijoj ceni, ali i zbog ranijih ulaganja u termoelektrane i hidroelektrane. Naravno, mi u oblasti hrane i u segmentu hrane i u segmentu energije radimo i kontrolu cena, čak i da posle ima nekog efekta na inflaciju, to odlaganje. Važno je u datom trenutku kada je inflacija u usponu sprečavati ta inflaciona očekivanja kako ne bi bilo u još većem usponu. On je dodao da ta kontrola cena, uz širi opseg drugih monetarnih i fiskalnih mera, obezbeđuje stabilnost. Glavni efekti dolaze iz recimo monetarne sfere, toliko što se čuva stabilnost recimo kursa. Ona je moguća zato što na tržištu, zahvaljujući performansama cele ekonomije, postoji ravnoteža ponude i tražnje. Narodna banka Srbije očekuje da inflacija krene da se smanjuje od oktobra i da uđe u granice cilja u prvoj polovini 2024. godine. Ciljana inflacija u Srbiji je 3% sa odstupanjem plus ili minus 1,5%.